Marija, da popričamo, evo, Eurovizija se bliži, sad već za desetak dana je u maju prvo polufinalo veče, pa onda drugo i veliko finale je tamo 14. Ajde da se sad malo vratimo, bila je frka, mislim, ludnica je bila oko ovogodišnjeg izbora za pesmu Eurosonga. E, koga biste vi, vi ste predstavljali naravno Srbiju, Marija je znamo sve i osvojila prvo mesto. Ja ću vam sad ponuditi pesme koje su učestvovale, osvojile prva mesta i koja po vama pesma je, da li se slažete, da vidimo koga biste vi izabrali, da ste vi bili Džiriš. Najpobedničkija pesma. Tako je. Da, hajde da vidimo naše predloge. Ko si odgovaramo... Da, da se dogovorimo ko je u ovoj rubrici ili... Hajde, jasno. Lukas ili Zoe Kida? Čekaj, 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 ovo su, ovo je naš dom. Naš, ovo godišnje sa što je bilo. Aha, čekaj, jel Konstrakta nije uopšte u ponudi, jel? Biće možda. Znači, pričamo, vidi, ovo je, uzeli su 6 prvoplasira. Sad smo mi žiri u stvari. Da. Evo ovako, da li, na primjer, sad od ove dve pesme biste birali Lukasovu ili... Svako pojedinačno ili ćemo svi kao... Ajde, šta mislite? Ne, mi se računamo kao jedno, šta vi kažete? Mi se računamo kao jedno. Mi ćemo reći... Ajde, da kažemo... Lukas. Coa. Ajde, ajde, može. Tere, dalje. Vi ste za Coa, jel? Da, da. Dobro. Taka Luka. Lukas ili... Anđelina. Ja kažem Anđelina. Pa, dobro, neka onda ajde... Dobro, origami znači, dobro. Origami. Origami, da. Dobro, Anđelina ili Zorija? Ja sam Zorija ipak, da, da. To je moj neki fah. Više. Da, ne znam, baš mi je ostavio ja sam ovdje nastup. Meni je strašno, strašno bilo. I nastup mi je bio strava. Zato što su super su i Zorija, ali potpuno različite. Da, da, skroz drugačiji nekako fazoni. Ali ajde do sad promenimo da kažem Zorija. Neka bude Zorija. Neka bude Zorija. Okej. Ali mnogo kao, poštovanje svakako. Da, naravno, naravno. Zorija ili Sara Jo? Ja, Sara Jo. Sara Jo. Sara. Sara Jo je... Ne, meni baš mi je teško, većina je odlučila, ali ne znam. Ajdemo, neka, dobro, neka bude Sara. Mislim, meni je svakako naš, ono. To mi je sve samo super. Sara ili... Konstrakta. Jao, kako smo došli sad ovdje. E pa sad, evo, da ste bili sad, ono... pobedila svaka čast, ali šta sad vi mislite da, ne znaš što se pitam, evo sad da su njih dve tu bile, šta vi mislite da bi bolje prošlo? Jer imate iskustvo, naravno, Marija i takako, evo i vi ste učestvovali. Ali to se iz godinu u godinu stvarno menja. Pa da, evo šta mislite sad? Da, nema konkretnog pravila za Euroviziju. Ali to Konstrakta radi je stvarno jeste drugačije. Mislim, bez obzira što ljudi ne mogu da razumeju tekst, s obzirom da na srpskom jeziku, taj... ta šema, taj ritam, sve to, mislim, baš pratim to na nastupima, gde god da ide na ova promotivna putovanja, svi su u transu kad ona izađe. Razumeju tu poruku koju ona prenosi, stvarno mi je onako inovativna i posebno specifična, tako da, eto, reći ću Konstrakt. Ali Sara je nao fantastična, njen nastup je bio nesvakidašnji, mislim da davno se nije desilo, mislim, posebno da se uporedi, na primjer, s našim nastupom sa Beovizije, mislim, to je dva sveta. Ali stvarno je uradila nevjerovatnu stvar. I to je nešto što je standardno na Euroviziji, što se vrlo dobro naravno prihvati, ali ovo je ipak rizik, ali mislim da na dobru stranu. Dobro, šta mislite, je li ima šanse da uradi nešto? Šta ti mislite? Da. Imaće visok plasman. Da, sigurno. Iako ja smatram da je visok plasman za početak ulazak u finale, sve ostalo nešto na što apsolutno niko od nas ne može da utiče. Ne, ja smatram da se originalnost uvek ceni. Samim tim što stranci baš vole njenu pesmu i dosta ljudi baš ono i, mislim što sam ne kaže, znate pokrete i sve, stvarno dobro prolaze kod publike. To je nekako i najbitnije. Visok plasman i svakako, ja mislim, stoji. Da, pa ćemo da vidimo. Pa dobro, bar da uđu u final. Dobro, znači vi biste izabrali tu Konstraktu, ako sam razumio tako, između Sare i Konstrakta.